lokaciju da nam pokaže sve detalje Stanijinog novog doma. Nemanja, da li se čujemo? Kuc, kuc, dobar dan. Da, da, ja se nadam da vi mene sada i vidite. Napokon, evo, dolazimo napokon u taj stan. A pišu mediji da ovaj stan u kome se ja nalazim sa ovog momenta košta pola miliona. Ljudi moji, znate šta sam sve ovdje i koga sam zatekao? Ali... Ne, ja nisam došao bez ičega. Ovo je cveće, a ispod cveće se nalazi jedna ljubičasta. Pa neka, eto, neka se snađe i nadam se da će imati da kupi nešto za tu jednu cveklicu za ovaj stan. Ako ne, neka se snađe. Toliko sam sada u mogućnosti. A šta će biti sljedeći put? Ne znam, ali se nadam da će ti moja koleginica Bojana i Tijana doneti nešto više. Od mene je ovo dovoljno. Izvoli, želim ti da ti ovom stanu samo cveće cveta. Da budeš zauvek tako zaljubljena i da ti uvek nađem dečka, kao što je sada pobeg u sobu, ali ćemo ga kasnije i pokazati. Mnogo se pisalo o ovom, pisalo se mnogo u ovom stanu. Ja ne znam šta je skuplje. Da li je skuplji plafon ili su skuplje ove sijalice, ovaj kamin. Molim te, kolega, snimate samo da snimi. Ne, nije bitno to šta je skuplje. Stvarno je napravljeno tako lepo, elegantno, sa ukusom. Mislim, ovaj stil je bio onako malo rizično igrati se sa njim, ali toliko na kraju sve lepše ispalo čak nego što sam i zamišljala. Inače je bila moja ideja, tako da sam ponosna što je to konačno sprovedeno u delo. Mogu da spustim cveće u kuhinju, pa ćemo tu da sedemo ili gdje ćemo da stojimo. Dobro. Poštovani gledaci, posljednjih nekoliko mjeseci se mnogo piše o Stanijinom novom stanu. Vidjet ćete danas tokom našeg vikend specijala, uključit ću se čak nekoliko puta, pa ćete vidjeti kako ovo izgleda. Dok ne vidite ostatak stana, zamolit ću kolegu snimatelja da ovdje oslika neke detalje. Mnogo toga se pisalo o tebi, izveštavali smo, spekulisalo se. Hajmo da kažeš koja je cena stana. Znam da ne voliš u novcu, ali ako je suditi po ovome što se vidi... A ne volim da pričam o ciframa, zato što to nikad ne radim, ali koliko su koštali zidovi, pa skoro toliko, mnogo je bilo skupo da ga opremim, ušminkam. Nisam ni znala da će ovaj toliko da izađe, ali nisam štedela zato što nekako ovo je pokazatelj ono nekako moje duše, deo mene. Ne mogu da vam opišem, ipak je ovo moj intiman prostor. Zna se, onaj moj prvi devojački stan bio je u sličnom fazonu, ali je sad ovo ipak nešto malo onako zrelije. Jako je lepo i jako mi se dopada i ne mogu svakako da te ne pitam koja sve ima mogućnost da dođe ovdje i koliko je bilo teško. I hvala ti na samom početku što si tu ekskluzivu podijelila sa nama da pokažemo svim našim gledacima kako izgleda stan. Ti i ja smo se čuli nekoliko puta u posljednjih nekoliko mjeseci da dođemo. Znam da još zvanično nije ni bilo to useljenje. Tako je, useljenje ove nedelje. Mislim da je utorak u pitanju. Sad samo radi se dekoracija, to će da bude zaista nešto posebno. Ali eto, premijera je danas i nismo uspjeli da se dogovorimo za taj utorak, tako da si došao malo koji dan pre useljenja. Tako da to će da bude održano konačno utorak. Tebi sam obećala ekskluzivu. Prvi si koji si u mom stanu. Inače ovdje sve moje majke, brata, Pabla, bivšeg dečka i budućeg, sadašnjeg, niko nije ni dolazio. Kako odmah na početku, toliko si mi dala sada mesa, što mi kažemo u medijima za pitanja. Ali tako će i ostati, zaista ne volim jako... Da spavaš bivši sadašnji. Ne u tom smislu. Kakav je moj javni imidž i sve to medijski sam konstantno zastupljena pod kamerama, taj moj prošli život u realitiju, toliko sam privatno jako zatvorena, asocijalna i retko koga primam u svoj intimni prostor. Puno ti hvala i vidim ovdje na kaminu, osim jako lepih slika koje imaš, da se tu nalazi i tvoja fakultetska diploma, što znači da ti je jako važno i da se time uvek dičiš, je li tako? Da. Naravno da mi je bitna, ipak je ovo nekako ta moja borba u ranim godinama, nije uopšte bilo lako na državnom fakultetu i završiti ga jeste da ga nisam unovčila, nemam nikakvu zaradu još od te diplome, ali dobro, ima vremena. Ali toliko se pisalo o toj tvojoj diplomi, mislim da si ga ti unovčila više nego da bi bila dekanka fakulteta ekonomskog u bilo kojoj zemlji. A nije, jedino od fakulteta što sam onako baš stekla za dalje jeste disciplina i taj neki kliker imam za biznis, mada mislim da sam više nekako rođena sa tim.
ali da ću ikad raditi u svojoj struci kao u banci ili tako nešto, ne, ali da budem ono, kao što već ja sam svoj, imam svoj lični biznis, aha, ženski biznismen, to sam. Povedi nas malo ovdje da pogledamo stan kako je ajde uživo. Ovo je znači dnevna soba, tu sam dosta dugo čekala na garnituru da stigne, taj je stol, ovo Louis 16, jel? Tepih, kristalni lusteri, znači nekako jako dugo sam čekala da sklopim sve te detalje, zato što nije bilo lako nabaviti sve u Srbiji to što sam zamislila i želela. Imala sam mnogo muke, ne samo da sam uložila dosta novca, nego vremena, nerviranja, plakanja, suza, da naprave, ja kažem, ruši, da majstori totalno ne kapiraju taj moj neki, ne mogu da kažem ni američki, malo taj svetski neki fazon što sam ja vidjela putujući po svetu, što sam žela nekako sve da spakujem u svoj stan. Tako da sam se dosta pomučila i bilo je tu ozbiljan reality show ovdje u stanu što se je odvijao, dok to sve nije ispalo. Ajmo dalje do kuhinje i zanima me čemu služi ova ovdje, ovo mjesto, da li je to za možda sklekove, zgibove, bravo, za... Bravo, zato što ovdje dolazi trpezarijski sto, da. Ovo su stolice koje su već stigle i druge dolaze šank stolice tamo, mm-hmm, ali trpezarijski sto još uvijek je na putu. Dok ne stigne sto, onda možeš ovdje skakati. Radim jogu. Da. Tako da ujutro ovdje pijem kafu, radim jogu, tu se igram sa Pablom. Pablo je trenutno zatvoren kod komšinjice da ne skače na vas, pošto nije još vaspitan kad dođu gosti. Ali moramo da usnimimo i njega makar za kraj. Ipak je on zvezda. Ne, ovo je tek početak i stići ćemo i do tvoje spavaće sobe. Ali ono što me zanima jeste, najviše si u kuhinji, jel? Kuhinja, da. Kuhinja je maksimalno opremljena. Jako je lepo. I moram također da zahvalim. Žali Bože da kuvaš. Ne valja ovo, znaš, da ovu ploču nakaziš. Bolje ide dostava, da se lepo ti meni udaš. Ne. Ja nisam ono kuvarica da kuvam ove tradicionalne pasulje, ovo što kažu, jel znaš da zamesiš gibernicu, ne. Ali svaki obrok spremam sama. Aha. Iako su to onako nekako zdravi dijetalni obroci, napravila sam i vama dvojici. Smutije, napravim najbolje smutije na svetu. Potaže i tako te neke laganije stvari koje idu uz moj način života, održavanja linije i tako to. Tako da svaki obrok pravim, ali nije sad da sam ono kao moja majka tradicionalna domaćica, ne. Ja sam više instant domaćica. E ali sada, domaćica, dobro. Pokazali smo samo deo tvog stana. Deo će naši poštovani gledaoci moći da vide u našem sljedećem uključenju. Za nekoliko minuta daćete mi samo nekoliko minuta da mi popijemo taj jedan smuti tvoj. Da dođemo mi sebi. A onda u spavaćoj sobi postavljat ću ona pitanja što se tiče u ljubavi. Pa nisu nama usta čupava, Stanija. Hvala ti puno na ovom koktelu. Još da vam će... stavim gore koju malinicu. Da. Nama je malinica u životu, pa nam neće faliti, ali da li će tebi biti malinica u sljedećem segmentu mojih uključenja. Tada ide samo ljubav, bivša, sadašnja, buduća. Popij ti malo ovog smutija da dođeš sebi, a onda ti postanem ona našeća pitanja. Ja sam žena ljubav, rođena za ljubav, meni je uvek tema ljubav. Tako da, što se te teme tiče, ti znaš da sam ja uvek otvorena. Ne volim samo neke druge teme, a sve što je ljubavno, dobrodošlo. Idemo malo samo na studio, na moje lepe koleginice. Čuli ste, sve samo ljubav, sve samo luksus kao u njenom stanu. E sad, koga ću zateći u njenoj spavaćoj sobi i šta ona ima da kaže o svojoj bivšoj, sadašnjoj, budućoj ljubavi za nekoliko minuta uživo iz Staninog stana. Hvala, Nemanja, pozdrav Nemanju. Da, lepo je u stanu. Baš je lepo. Baš onako pravi jedan devojački stan, što bi ti rekao Louis 16.